Dobar dan vam želim i šaljem iz lijepih Tojšića. Ne znam da li se sjećate, ali doduše sjećate se, vi ste tražili, a ja vam to donosim. Tražili ste i raspitivali se šta je sa gospođom koja živi u kući koju krpi sa daskama i šperama. Riječ je o Feridi Šmigalović, donosili smo vam priču o njoj, bili ste tada mnogo zabrinuti i desilo se to da smo u međuvremenu uspjeli onako svi zajedničkim snagama da Ferida uzme ovaj plac ovdje. Ferida je evo u međuvremenu, kao što vidite, uspjela da i počela da gradi svoju kuću, ali čini mi se tu je stalo. Evo ja sam se nadala da je to otišlo malo dalje, da su radovi uznapredovali, te da ću ja danas zateći Feridu u njenom novom domu. S obzirom da mi je ovo bilo usput, a da ja uvažavam sve vaše zahtjeve, molbe, htjela sam onako da vas pozitivno iznenadim, ali evo, ipak ćemo morati otići do Feridine kuće u koju smo je ranije znali naći i donijeti vam priču koju ste nam tražili. Evo, možemo ići odmah. Ovo je mjesto, adresa na kojoj je Ferida živjela. Idemo da vidimo je li kod kuće, s obzirom da ćemo samo banuti. O, domaćice! Pa je Ferida gona! Pa kako si mi? Evo, kako tebe? Pa moja, došla malo, Bona, Ferida, bili. Nisi se tamo uspjela preseliti. Pa nisam, kakvi? Mi bili na placu. Nek ste, baš mi je drago. Ja sam se nadala, Ferida, da je već to gotovo, nije, da ćemo tako kako piti. Nije, eto vidla si dok li došla. Drago mi je što ste otišli da vidite. Pa išli smo tamo, hajde reku, možda ću zateći moju Feridu. E kad sam došla tamo, s obzirom da se oni pitaju, raspituju dokle je stigla Ferida, da li još uvijek u onoj kući, znači još uvijek. Još sam uvijek ovdje, eno vidla si koliko mi šta treba. Vidjela sam, Ferida ima li bujruma tamo da uđe ima, da prilikamo. Hajte, ima, hvala drago, malaho, hajde dobrim ljudima, hajde. Izvini, Ferida, što smo banuli. Nek se, meni je drago. Jel imaš kakvog pasa? Da te zaljubim, hodi. Kako si, jesi dobro? Dobro. Evo, dobro je mašala. Kako noga, kako koljeno? Da boli me. Ozbiljno. Joj, Bože. Neka si došla. Pa morala sam, raspituju se i mene je zanimalo, Ferida. Hoću, Boga. Aj, polako, vidi, opisaju čisto blisko. Hajde. Pa mašala. Hajde. Jes, drago, neka si išla, Boga mi dole. Baš mi je drago. Jesmo, ja ću pare. Ti ja ću ti kisne, Dijana, sve. Evo, ja ću. Unesi vamo, hajde, slobodno unesi. A prvo je bilo smo nije. Nekaj, nema veze, opratimo, hajde. Jes, vidjela da sam došla, šta su mi ljudi davali. Jes, hvala Bogu, hvala drago. Hvala drago, malo, da i nama dragi nagradi. Eto, vidjela si. Još malo fali, Ferida. Samo još malo fali da bi se mogla da mi je da vas iz ovoga samo bar u jednu sobicu da uđe. I bili bi vi zadovoljni. Evo, bila bi nešto mokro, Ferida. Brisala ja, bila bi zadovoljna. Eto, baš mi je drago što ste došli. Oj, a morala sam da se raspitam. Ne smijem više ni da ne smijem, dosađujem, rekao. Ma ne dosađujete mi, Ferida, ali oni se raspituju za vas. Pitaju kako, gdje nam je ona žena, ona gospođa što ste snimali u onoj kući. Pa svi su upamtili naslov, Ferida. Yes. Kažu, sam me narod zvao, hvala im, do neba.
Sad su mi pomogli, hvala i koji nisi i koji jesam, vidla si šta mi je narod pomogla, vidla si, sve sam ustvarila i svidla. Jes, mašala. Jes, vidla. Znači, svaka Marka je utršena. Svaka je Marka utršena, et, neću da se liječim, da mi je samo da i koljeno šta sad, kako zdravim? Ništa, boli me, et, ne idem nigdje, Dijana, još nisam nigdje krenula, svaku Marku dojem dole da. Joj, Ferida, draga, moramo a to riješiti. A samo da izađe, ne tjerviš. Da iz ovoga, yes. Jel, sada, jel se opet nešto negdje urušilo? Kiste, bona, mogu da vam sve mi kiste. Vidiš sama. Jel se sad može zagrijat? Gdje ložiš? Ma, zagrijevo vama. Zagrije se ona, ali opet izgledi šuplja. Da, pa vidjeli smo gore, ništa vidla nema. Sve, sinuć trepke dole spale, vjetar bio. Oborio. Ja. Još nije ništa jako. Još se ne smiješ ni popi, niko se ne smije popi. Suho. Da ne bi sve palo. Pis. Da ne bi sve mi je palo. Drago što si došla, dragi Bože. Pis. Daj mi da jedu i vidi, sad se naučili sve puno. Neka. Žao mi. Neka. Da zatvorim. E, neka si vala došla, vidla si Dijana kako je. Jesmo. Sve vidla si kuću. A bit će ako Bog vidla da... Pa uskoro. Bit će ako voda, jada dragi Allah i opet ljudi me obraduju. Ja se nadam, Ferida, da hoće, iskreno. Odakle si se imala poziva i to? Imala sam najviše otudam. Nisam ovdje, narod ovdje ne ima. Sve otudom, Njemačka, Švicarska i... Znači, naša dijaspora se ja, svetila naša naše Feride. Hvala dragom Bogu, hvala vam mnogo. Zvali si me svi. Et, zaborala sam imena koja su... Hvala im da budu zdravi, živi 1000 godina. Da im nela dragi, da ne sve što počelo. Šta ću drugo? E moja Ferida mora da bude. Bit će ako Bog da. A svaki put je sve bolje, zar nije? Nije, možda ide nam brzo, ali ima nekog napitka. Neka, opet ja zadovoljna, samo da mi je ono... Od svaki put kad smo bili, pa ono baš ti neke, samo je da sam dali nadu. Kako šta pošalje, kao ja to odmah... I sve čuvati? Čuvam i sve pomalo uzimam i tako. Materijali, tu, majstori, je li sve, sad su svi računi uplačeni, sve to nije nikom ništa da dugujete? Nisam majstora platila, ne bih vas počeli s rodnjih, nisam platila. Aha, je li ima sad para za njih? Nemam. Stalo je sve. Ja, oni kažu, hajdi buća, šta? Nisam tu. Onda trebao mi beton, vidjela si za ploče gore. Da, fali ploča. Ja, i bloka onog, vidjela si, et. Znači, fali i bloka? Ja, i bloka mi fali. Jao. Et. Što sam namarko da mi je da zazidam, ono zima ide snijeg, znaš. Da, je bilo da si jedna soba bar prostorija ostao sobi kupatilo i da se... Ma samo jedna soba da mogu bar ući, znaš, da iziđem ovdje, prijetim, da neće me dolu. Da, povući skroz. Yes. Ferida, kao, jel možeš malo da prohodam opet okolo kući, jel možeš? Ma, mogu Hromljević, hajdi možeš. Ju, nemoj da mi nećeš past. Jutro sam išla primila lekciju, pa ništa, buna malo drži opet. I opet, boli. Šta? Da li me da radim terapije u banju, ali česu mi pari. Za banju, trebali bi česu. U banju. Koliko banja košta? Ne znam. Ako ti kažu, ne bi lakše da mi... To voli, znači, ma, baš voli. Svam se skavica iz oštrla otišla. I sad kos, otkos, udara nema, samo da iskoči, ono. Znaš, otekni, ono. Jo, Ferida, sve što se primi u ovo se... Sve, ništa, da. Nisam dala, vjeriš. Ni u što. Tam je samo dobra li izlači. Hoćemo polako da vidimo, jel se šta pogoršalo i to da vidimo. Polako ćemo skroz pažljivo, znači. Idu kaj može, tako ne da ja ću mobiti. Ja, može, naravno. Samo polako. Polako ću ja. Vidiš rupe? Eto vidiš, sad voda je pogotovo. Sam ga ja zaštisla da ne biš to izišla. Oronja, vidiš. O, pa skroz. Ma sve mokro opada, diše, sve. Diše, kažu, ko duša. Ja. Tube, ja radi. Sve ode, sve vidiš. Ima i otudom, sve redom, i ode dol spod kuće. Moja Ferida, pa evo ja, ovo je onda kad si ja. Šperom i daskama ja. Je zakrpila. Ja, ne možeš uće guja, uoće, ima svašta. Nije, nadam se, ulazila ljetos. Jesi li nalazila? Nisam nalazila, sve sam se bojala. Ima ježevi su bili, pa sam ih ne mogla voda da uđu u preskuću. Aha. Strava me zovnim odgovor da mi...
Da. Je li bilo vrtla nešto, Ferida? Ma nešto sam luka tu bude, samo našla vala Dijana, ali nima, ode voda, sve odnese. Sve odnese, zato što je nekako ovako baš najbrdovito. Ma ja, Buna, vidiš, odgor krenula. Više ono kamenje, sve se skrhalo, vidiš. Da, iznad ovog vica Elanjskog. Sve ode dole. Eto, dole se štrik izvolio, ako ti nije vidim malo, ja ne mogu dole, ne smijem. Nemoj, pašćeš. Ne mogu ja. Evo, pašću. Kolega, ja ćemo. Od vode, aman, šta znam. Jesto, pa dole, Ferida, stani gore nego gore. Ja šta, pa vidiš rupe, Dijana. Nekoliko. Eto, spod kuće dole, vidite. Evo nas dole, ne moraš ti. E, lijepi njeni čisti prozore. Pa jesu bome. Izvalio se štrik, pao stvarno sve. Izvalio se, od vode da. Vidiš. Pa premokro je, previše. Ja, voda ide, sva buna od izgurlanda vidiš. E, moja Ferida. Ima no. Njih četvera buna, ja njih hranim. I oni se tu navikli, neka i nek jedu. Tako živi. Tako je. Pa ja. Jesi drago, Dijana, što si došla, nisam ni znala ništa. Hvala ti. Pa morala sam, draga moja. I otijem što snima i otijem puno im hvala. Da si zdravi, živi. Raspituju nam se za vas mnogo. Pa, ja. Pa evo sada, ja kažem, moram da vam donesem i tu priču. S obzirom da smo prolazili kroz Kalesiju Tošiće, rekao da moja Ferida ide dole, da provjerim. Ja sam se zaista nadala da ću vas dole zateći, da ćete vi biti u svom novom domu. Ali eto, dobro i zadovoljna sam i nani. Hvala drogim ljudima, hiljadu puta, što su mi pomogli. Šta bi? Ja dala, dragi, da ne pa bude još. Ako Bog da. Ako Bog da. Evo, ovo je nešto novo što si krpila. Pa ja sve, Buna, krpila prošli put. Odvaljuje se, Dijana, Buna, sve ovde. Vidiš, ovde rupi kamina stavila. Da, tu, da ne bude uče. Ja ujeću me tako. Ja, stvarno. Vidiš. Sve se komi, jer vidim. Baš zemlja osipala od starosti. Ovde drva. Da mi to treba, ne ide, da neki se ne nanosi. Da. Snijeg ide u kuću. Pa znam, djevelim te. Rida, hvali li čega ovako? Ima li se namjernica? Ma ne ima, ne smije mi govoriti. Stid me. Da sve ne znam, nija šta ti rekla. Ima me u drvom čak da uku neki da jednu paletu. Ne imam više. Ja ranije dok si mogla, ti si išla u šumu i sama sad se... Sad ne ima šanse, sad ne bi dole uspjela, nema šanse. Ne mogu ni gore, Dijana, da bi svukli brat i sin od njeg. Nisam mogla. Nema šanse, ne mogu, znači. Ne mogu na nogu. Da Bog, da mogu, ali mogu. Bože, mili brat. Moja te. Ne mogu, Boga. Sad si broj nabavila, jel da ti si sad, ima broj? Moj je broj ona isti. Da, pa isti. Nisam te pozvala, pa ne znam, ja. Nisam, et, hvala Boga, ne idem, et, hvala Boga. Znači Bog, uvijek si kod kuće, osim kad si na injekcijama. Uvijek sam kod, samo na injekcijama, malo prije sam došla s injekcijama. A kaži mi, ko te vozi na injekcije? Vozi me ovdje jedan komšija. Aha. Dođe, odvijem, gdjem gore nekako i odveze me. Dobro. Džaba. Koliko ćeš još primat? Džaba? Džaba me odveze, hvala ti, kaže, nek tela drogi dadne. Koliko ćeš još imam još pet injekcija da primim. Znači čitavu skoro iduću sedmicu. Ja, eto. Pa tako kad malo bude, malo ono bude lakše opet isto. Ali eto, nisam se bori. Da makar more hodat ti koliko. Da makar. Da se Bog može hodat, mogla bi ti sebi puno joj, više i sve. Joj, da Bog da mogu kako bi rodila, ali ne mogu, moja Dijana. Pa vidiš otkad sam osla gore drva. Ja. To je dole potočina, vidiš kako. Da, baš je strmo. Ode će noge, ode sve. Ali ne možeš.
Ja, Fiorina, ne znam, sjećaš li se kada smo ti prvi put došli? Ja ovo ni ne znam. Kad je tu bilo, Dijana? Da li? Čini zim, jel no? Jel da zimu ušćini se? Jel da je zim? Zim, zim, zim snijeg nekako... bio, Dijana. Da. Eto, snijeg da, bio. Eto, sad će uskoro zima. Eto. Nismo doživjeli još, a nadam se da hoćemo uskoro vada da te zateknemo u novom domu. Vada me, dragi, Allah obradi i ljudi, opet dobri ljudi. Mi se da, naravno. Allah, dragi, pagali. Nagradi, što su mi pomogli. Da Buda i Allah dao svako dobro. Da Buda im Bog da, a ja da dragi Allah dadne, pa vidit će dok sam došla šta sam, eto. Oće. Evo što se tiče, sad spomenula se ogrijeva, imaš dobila si paletu drva, ima li uglja? Nema. Nema? Nema. Nema, znači falilo bi i tu, a Boga mi hama ni namjernica, nešto nema, bi dobro. Boga mi, eto. Eto uđak se, ne mogu lagati. Ma ništa, ja tebi zvonim, meni je žao otvoreno. Što je to tako, ja. Što ja to tako čujem. Ja bih voljela, ti mi kažeš, ne fali mi ništa. Ja. Nek si mi došla, dragi Bože, da samo vidi. Nisam ništa ni znala, ni šta ću. Eto, drago mi je. Da vidiš, eto, baš da se sjetiš i da odiš dole. Vidite kako, ja sam se vas sjetila više puta, evo, Boga mi, naši gledatelji i ne zaboravljaju. Znači, da, da i nala, su... dragi, nagradi, sela mi im sve redom. Da i nala, da ne sve najbolje. A i tebi, ako Bog da, i zdravlje, amin, pa bit će i se amin, ostalo. Ako Bog da. Dogovorili smo se da moraš malo. Da mi bar jednu sam, samo da uđem. Da skineš tu da brigu. Da se odala izađem, da me nije strao. Ništa više. Biće moja Farina. Biće valjda. Evo, blizu si cilju. Jel da? Ja osjećam da jesi, da je to tu. Jest. Nema šta, idući put kad prođem kroz Tojšiće ima da je nikla kao... Onda svira, ako svira da ideš gore. Hoćemo. Hoćemo, kolega. Hoćemo, i tekako. I onda će da bude slatka. Ako Bog da. Najslađa. I vaka je meni slatka, meni drago, puno mi srce dok sam došla. Naravno, naravno. Puno mi srce, vjeruješ, pa nisam ništa imala. Ali vidi, dobri ljudi si mopi dali. I javim se. Biće ako Bog da. Amin. Eto, meni je drago što sam te vidjela. Žao mi je što je ovako stanje i dalje nije ni zdravlje, bolje, jest. Čak hama ni gori. Ma jes, gori, jes. Pa ne idem bona nigde, samo nek ti je prije. Terapije bi baš trebale, ne banja. Idem. To bi dobro došlo skoro. Ne mogu da dam oči da mi je dol da se uselim. Naravno, razumijem. Žao mi svaku banku da rjeriš. Razumijem te, sve, svaku marku štediš, ne bi uložila što prije da izađeš. Ovo je ovdje nesigurno, skroz, ne možeš da spavaš na miru. Ma ne smiješ, vjeriš pucaj pjeta. Strah te. To je to. To je to. Ništa, eto, ja se nadam da ćemo, da ćete se, kako da kažem, ponovo odazvati. Inače, da kažem, mnogo smo vam zahvali zaista na svemu ovome. Jesmo, nije ovo malo. Jesmo, brate, jesmo, mala stvar, jesmo, zaista. Samo još malo jeste, fali. Jeste. Još malo fali. Malo fali da joj... Još malo fali, lijepi narod, pogotovo tam narod, sad. Pa svi koji imaju, a dobrog su srca, hvala vam ljudi dragi, a sam i ovi koji nemaju, pa 10 peninga kad se damo, Bože mili, sabere se. Yes. Kad ti nešto treba. Yes. Sabere se, brate, sve. Ništa, Ferida, ako Bog da, mi ćemo se vidjeti ponovo, čut, a evo dragi naši, vi ćete ponovo imati podatke sve Feridine u ovom videu, tako da je možete i pozivati za više informacija, naravno ukoliko odlučite i možete da nešto date, da pomognete u materijalu, kako god možete i želite, mi smo vam svakako obje zahvalne. Jesmo, ja, Boga mi, Ferida i ja, jesam Boga mi. Nikad ne mogu zaboraviti. Naravno. Puno vam hvala i selam im i sve redom. Pa su mi dravi živi, puno godina. Idući put, ja se stvarno nadam da će suze biti samo radosnice, Ferida. Hoće, ako Bog da. Malo samo još fali. Ja ću vas zagrliti, poljubi, idemo dalje. Onda smijeće biti. Samo smije. Ako Bog da, Ferida moja. Da ste mi dravi živi, svi redom. Biće dobro. Biće ako Bog da. Kad je bilo dosad, bit će valjda još sad. Mora biti. God smo dogurali. Kažu, nekad mora san. Jest. Jeste. Vidimo se, Frida, čut ćemo se. Hoćemo. Ja vam želim svako dobro. Olaj, i bit ćemo u kontaktu. Idući put ako bani, da to bude tamo na novoj lokaciji, da mi izađeš nasmijana, da kažeš mašallah. Amin ako Buda. Amin ako Buda. Amin ako Buda. I svi da su zdravi živi, što su mi pomogli. I što nisu i što jesu. Amin da su svi zdravi živi. Po hiljadu puta.